Zoran Stevanović rođen je 1961. godine. Prvi put sa za njega čulo 1990. godine kada je uhapšen sa Željkom Ražnatovićem, Markanom, Dušanom Bandićem i Dušanom Carićem i još dva lica na dvoru na Uniji u Hrvatskoj pred sam početak rata. Tada, u novembru 1990. godine, su bili optuženi za rušenje ustavnog poredka Hrvatske, ali su 14. juna 1991. godine pušteni odlukom Okružnog suda u Zagrebu. Neki tvrde da je Zoran bio pripadnik službe državne bezbednosti SFRJ, drugi navode da je bio agent vojne kontraobaveštene službe, a ja smatram da služba prije i posle Zorana nije imala boljeg operativca, što potkrpljuju činjenice po raznim novinskim člancima koji su vezani za njega. Zoran Stevanović bio je majstor borilačkih veština, zahvaljujući tome u Švedskoj stekao veliki novac, pisalo se da je određivao brojne akcije po Nemačkoj i Trvi i Švedskoj za službu, Pripadao je grupi Arkanovih komandosa. Bio je prvi uvoznik Pirelli Guma i čempion robne marke za Srbiju i suvlasnik butika Reporteru Metropolu. Često je poslovno putalo u Italiju, jednom prilikom bio je u grupi 12 poslovnih ljudi iz Srbije koji su se sreli sa vlasnikom FIAT-a Giovannijem Anjelijem. Kažu da je Anjerija tada obezbeđivalo 40 ljudi. Kakav je operativac Zoran bio, govori podatak da je došao do spiska svih saradnika koji se nalaze na platnom spisku kontra obaveštene službe Hrvatske u Jugoslaviji. Dovode ga u vezu sa prodajom oružja krajiškim Srbima. Bio je jedan od osnivača Srpske dobrovoljačke garde. Kažu da se bavio i terivanjem velikih domaćih i inostranih dugova. Ubijen je ispred metropola 30. augusta 1996. kao i obično i tog dana je nešto pre 10 sati pakirao svoj Volkswagen coupe ispred butika Reporter i zaputio se u hotel da popije kafu. Za njim je krenuo mladi neobljeni čovek, u leve ruci je držao putnu torbu, a u desne škorpionu vijenu novine. Na 5 do 6 metara od ulaza u hotel, nepoznati mladić je sustigao Stevanović i u njegova leđa ispario dva kratka rafara. Kažu da je ubica tad koristio škorpion sa prigušivačem, jer se čuro samo krk, krk. Zvuk je bio slabiji nego kad prođe tramvaj, opisala je prodavačica iz free shopa udrljenog samo nekoliko metara od mesta ubistva. Ubica se posle likvidacije udalio ka pravnom fakultetu. Neki kažu da ga je ubila hrvatska služba zbog, zbog spiska kojeg sam već naveo, drugi kažu da, njiho, da njegovo ubistvo nosi italijanski potpis. U neki pripisuju Vojera Ičeviću, Voja Amerikancu i klanu Amerika, ali dokazi za tako nešto i dan danas ne postoje. Bilo kako bilo, kao što su vrstni naučnici potrebni svoje zemlji, tako su i potrebni vrhunski operativci kakav je Zoran Stevanović bio. Jedan je Zoran Stevanović Kiri.